Hoćeš ti? Hoćeš. Ima pije kako. Pa ja sad pijem. Rado skre, ovo je strasno. Staj na ove, nećeš tu. Tvoje ime, ove glasno, pevat ću. Staj za tebe. Rado skre, rado skre, šampionje, rado skre. Čekaj se nije da si jedno. Ne mogu da gledam. Mnogo slabo. Mi smo na veke pobedili. Danović je od 10-3 pa jedno si malo. Kako li igra sa zavoj, komu? Lija. Počemo malo za animacija, izvolite. Ko igra li je sa zavoj? Ko ide, ko ide? Evo našto, 22. Evo Lija. Pa ti u dupi li ga gledaš? 9, 9, 4. Bravo, go, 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 go! Bok mi nabate kino 10 minut. Ide trener da se daje. Gotovo dili 300 km na sat. Gotovo. Brže 300 km. Brže da je. Ili mi da što? Mi su zraliki. Za to se projekte. Ali izme motivi u narki vozi. Ama sad se vozi trener. E, sad će možda sad i on traži, da se more. A ovo je sve slikali da mi izgledni šinite Koga moram da igram? Svi su dobri. Pa s Argentinom najvjerojatno. Argentina pobedila? Šta bi pobedila Poljska? Pobedila Poljska, da dobro ste. Poljska i Španija. Kuršumlija posle oprek ima nešto. Boj Boža projde i onda napravi nešto. Ne prati nikog. Pa ono, koji je desno? Pa ono je desno. Ali ono je
Ova crnica ima što opa, dobro.